Turizam, kako domaći, tako i strani, trpi ogromne gubitke od kada je epidemija koronavirusa počela da hara svetom. Ključ u bravi bilo je jedino moguće rešenje za pojedine turističke agencije. Posetili smo ih nekoliko u našoj opštini koje se i dalje bore, ali kako kažu, ruke su im vezane dok se epidemija ne okonča. Puno otkaza, puno nekih pratećih momenata koji zaista dovode naš rad u neki veliki minus, tako da, eto, kažem, a od nekog 15. 20. oktobra je faktički zamro sav rad. Turističke agencije generalno od februara, od marta meseca kada je počela pandemija, faktički nemaju posla, promet je opao za 95% i samim tim trudimo se da radimo od kuće, da poštujemo mere kada smo u zatvorenom prostoru. Susrećemo se sa raznim problemima, velikim troškovima, problemima sa polisama, osiguranja, garancijama, putovanja. Sve u svemu borimo se onako stoički da preživimo ova teška vremena. Ova godina je definitivno pogubna za turizam, ali on je jedna jako prilagodljiva privredna grana, pa tako i sama turistička organizacija pokušava da sanira probleme izazvane COVID-19. Gledamo da na najbolji mogući način, shodno sad uslovima, prezentujemo sve najbolje iz naše opštine. Uglavnom su to te virtualne ture, komunikacija preko društvenih mreža sa posetiocima, pripremamo novu brošuru sakralnih objekata koja je pri kraju, trebalo bi u skorije vreme da izađe iz štampe. Optimizam je nešto što ne sme da izostane u ovim teškim vremenima, ali po rečima naših sagovornika teško je održati nivo poslovanja, a još teže naći rešenje kada smo svi zbog ove pošasti bespomoćni.